fuga. Starać. Majke moje. Ovako, ovako. Tako? A sad je stoji legenda. Tu su oni, tu je. Sigurica, tu je. Nije mnogo visoko. Ako poginu... Ne daj Bože da ostane živ. Krov kuća, prokleta Rakovica i ekipa. Majke moje! Jeje. Jeje, kako je jeo? Kako je? Odlično. Aj kaži ti kako je. A kako je? Kako je naše jeje? Kako je? Kako je? Kako je?